Gospod Bog! Koga je to, Žarka? Crkli da Bog da! Dobro, šta je sad bilo? Evo šta je! Pa ništa, kancelarijski materijal. Jeste, ali koliko? Pola nema. Pola nema, jer možemo s ovim da izguramo ceo mesec. Dve fascikle i jedan paket pelira. Pa vi malko prištedite. Vidi, samo mi ne dali olovke nigde. Ušta da ih metnem. Kako dete da piše sa golim minama? Koje dete? Unuče od mog rođenog brata. Jel ga vi odavde snabdevate olovkama? Šipa ga snabdevam. Vidi, rezač žali, a olovke nema. Nema ni gumic. Jedva sam se izborila za ovu špartanu hartiju. Šta će vama špartana hartija? Da sašijem svesku za dete. Jao što mu ide, fino matematika, ali veš banku nema. Sunce vam lopovsko! Čekaj, od ove fastike ću da sašijem korice, pa ću da zalepim selo tejpom. Au, bit će bolje od svake sveske. Slušajte vi, drugarice Žarka. Hoće li da ostane nešto iza nas? To se i ja pitam. Jel vidite da su se prepolovili? Dve fascikle i jedan paket pelira. Lopuža jede, sram vas bilo. Pa kad biste vi toalet papir kupovali u samousluzi, pelira bi za nas bilo sasvim dovoljno. Popadiću, kada bi ja kupovala toalet papir, ja ne bi imala ni za boja kleba. Pa nije valjda dokle došlo. Idi vidi pošto je ona debela rolna. Aha, pa vam zato fali pelir papira. Tačno, sve živo pokradoše. A na čemu ćete da kucate ovo što vam diktiram? I to diktiranjima da prepolovimo. Svaku drugu reč možeš slobodno da izostaviš. Pa se posle narod krstnika čita. Ma ko čita, bila sam na sastancima, samo se za kafu vataju, a ovo pod miške pa posle bacaju. Ovako dok je čista, još može za nešto da posluži. Da, da, jel vam trebaju možda i koverte? Trebaju bele, ali ne daju više. Pa kad nekom poželjem čestitku, kao da mu žaljem sudski poziv. A ove roze su isto fine, može ovako velike su, može u njih nešto se spakuje. Tako. A što ne uzmete spajalice? Šta će mi spajalice? Pa umjesto štipaljki, recimo, ili umjesto zihernarli. More, Popadiću, nisi ti mutav. Ali ko zna, kakvi su mangupi, mogli bez toga da nas ostave. Boga mi, živadinka, vi skroz učerupaste tu našu jadnu porciju. Svi čerupaju. Ali vi to radite na moje oči, drugi se bar trude da ih ne vide. Zato što sam ja poštena i nemam zašto se krijem. Ja to treba da gledam. Normalno, ista smo kuća. Mislite lopovska. Nemoj da vređaš. Nemoj da vređaš, ja samo vraćam ono što mi je oduzeto.